Kućna pomoćnica dolazi kod gazdarice i traži povišicu, a gazdarica će na to. Pa dobro, mlada gospođice, da čujem razlog. Zašto mislite da ste zaslužili povišicu? Pa nije jedan, nego s tri razloga. Dobro, da čujem prvi. Prvi razlog što tražim povišicu jer ja bolje peglam nego vi. A ko to kaže? Pa to kaže vaš muž. Dobro, da čujem drugi razlog. Pa zato što bolje i kuvam nego vi. Nemojte mi reći da i to kaže moj muž. Jeste, i to kaže vaš muž. Dobro. A koji je treći razlog? Pa treći razlog je što sam bolje u krevetu nego vi. Da nećete sad da mi kažete da i to kaže moj muž. A ne, gospođa, to kaže vaš baštovan. Dobro. Koliko povišicu želite?